Ćao Mladine, dobrodošao na 9. Vašta Fest, kako si danas? Ćao Nikola, hvala ti. Dobro sam, dobro sam. Čak sam uspio da se naspavam sinoć, tako da je sve kako treba. Da, juče je bilo otvaranje, ti si bio zapravo počasni gost koji je otvorio festival. Da. I tokom festivala si rekao jednu stvar, nekako imaš osjećaj da je ova godina nekako godina neke promjene, da osjećaš da se nešto dešava. Šta si mislio kod tim? Da, pa... Ne znam koliko je to intuitivna, koliko neka racionalna spoznaja ili uopšte osjećanje, ali stvarno mi se čini da mislim, nisam siguran da li sam to u tom obraćanju naznačio ili ne, ali i na nekom ličnom planu, opet i gledano na neku svoju okolinu, ljude oko sebe, čini mi se da ovo godina gde su zapravo sva batrganja i sve nedaće, gde su se ljudi pokušavali da se čupaju iz komplikovanja sopstvenih života, da se napokon polako izlazi na neku čistinu i da svi ti mehanizmi, matrice koje ljudi sami nekako formiraju, da sad polako počinju da funkcionišu, da životi postaju konstruktivni. Tako mi se čini, samim tim i lepši. To je neko moje, kako kažem, lično intimno osjećanje i vrlo sam srećan zbog toga. I trudim se da me to motiviše, da mi koristi. Tako da, zato ti kažem, ne mogu konkretno da ti objasnim šta to tačno znači, nego to je neki talas koji osjećam svuda oko sebe i u sebi. I voleo bih da taj talas nastavi, da se surfuje po njemu prosto. Da, ti si izabran za glumca koji je imao baš veliki uspeh u proteklih godinu dana. Pa kad si te pitao juče zapravo jel radiš, ti si rekao da ima posla do sad sledeće godine. Šta radiš sad sve? Gde si, šta si, u čemu si? Trenutno, tokom cijele ove kalendarske godine, snimam jedan sitcom, Avionđe, koji je posebno neki sad, kako da kažem, pogotovo u toj količini, neki format na koji je trebalo da se preorijentiše čovjek i pre svega i glumačkim sredstvima, to zahtjeva potpuno jedan drugi ritam, tempo. Na prvi put da radiš tako nešto zapravo? Pa u toj količini, da, imao sam neke gostujuće uloge. Ja sam motor, kako da kažem sada, u ovoj dramaturgiji. Tako da to veoma izazovno, pre svega zbog uopšte tog svakodnevnog napora, to je 12 sati svaka scena, da ne opterećujem sa time, nego hoću da kažem, tu se onda stvara neki ritam koji postaje ritam života. I eto, zabavno, čini mi se da onda te žanrovske odrednice koje koristimo u stvaranju tih 12 sati dnevno nekako se prenesu i na život, i život je negde dinamičniji. Ono malo vremena što mi ostane za neki privatni život. Znači, uspeoš je to i kada radiš i da ti bude zabavno zapravo posle. Da, uspeli smo da stvorimo neki mikrokosmos. Imam tu sreću da sam stvarno tamo okružen nekim ljudima koji su meni značajni, nekim mojim bliskim prijateljima, imam divnu saradnju i sa ovaj sektorom reže i tako dalje, i mislim da smo tu onda u toj nekoj našoj mikroklimi poprilično bezbedni. I trenutno to i paralelno radim sa tim Južni vetar, koji je sad već pretpostavljam ljudima poznat, ne moram puno da objašnjavam. Treći deo filma ili serije? Ne, to je drugi deo serije. Aha. To je novih 10 epizoda, znači druga sezona serije. Eto, to je trenutno i vidit ćemo polako, da čekaju me još neki posao, nešto jako jedna zanimljiva serija u produkciji producentske kuće Passivity, oni su sad prvi put krenuli da se bave igranom formom i Karma Koma je naslov te serije, to krećemo od septembra i tako ima još tu nekih stvari, ali to je ono što trenutno. Sad ovako, pored kao velik tih projekata koje imaš, nekako stižeš da radiš zapravo i te kratke filmove, zbog čega smo svi ovde. I ne znam, da li možda znaš broj koliko tvojih filmova je bilo na Bašti do sad? Nisam siguran. Eto, kad bih morao da nagađam, rekao bih 5. Nisam siguran. Da, bio si baš blizu 6. 6? Ove godine imaš 2 i bilo su 4. A bilo je 4. Imam čak i spisak ovde. Prvi Bašta Fest, Dosta dobra Lamperija, Asimetrija, 7. Organizmi, 8. Ovih dana drugi Bašta Fest i ove godine imaš 8. zapovest. Da, šta si rekao, Asimetrija? Asimetrija je bila, da, to je bio Osta. Da, to nije kratki. Da, nije kratki, ali hoću da kažem, da, Bašta kao bio je na Bašti. Da. To je bilo onaj festival kad je bilo offline. Da. Pa sad, ovako, evo jedno pitanje za tebe. Šta za tebe zapravo predstavlja kratki film? I
Da li imaš možda nekako tokom studije ili nakon studije neku ulogu, ne mora da bude sad ni kratki film, ali kao koja je nekako vrlo bila značajna za tebe i za tvoje kao buduće razmišljenje kao glumce u nekim narednim projektima? Pa da, čekaj dakle da počnemo ovaj, da, juče me neko u nekom intervju pitao šta smatram, zašto je toliko, kako da kažem, zapostavljen taj kratki film i krivi me, ima jedan pogrešan tretman. A na kraju krajeva, mislim, to vjerojatno jeste istina, ali opet s druge strane, nema veze. Mislim, nije nama ni toliko značajno da etiketiramo neke stvari sad, niti da se borimo u tom smislu za neku zasluženu poziciju kratkog filma. Nama je bitno da on postoji kao kategorija, da se stvara pre svega zato što je uslovno rečeno, tehnički produkciono, na kraju krajeva i kreativno, ovo je lakše doći do tog zaloga negde, a to je idealna platforma i podloga za dalje izučavanje, napredak i tako dalje, ja smatram. Ja sam imao tu sreću da sam negde nisam siguran, pošto ja sam novosadski student, prosto kratki filmovi su uvek bili negde sinonim za studentski film i uglavnom za studentski film FDU, Fakulteta dramskog umetnosti iz Beograda. Mislim, u to vreme kad sam ja studirao, ipak je prošlo neko vreme, hoću da kažem, nije se to stvaralo na katedri režije u Novom Sadu i mi smo u tom smislu se osjećali zakinuto za ta iskustva u tom smislu, ali ja sam imao sreće da sam snimio jedan kratki, onda mene tu neko spazio, onda kako je to tad već bilo, ja sam onda, ti to vrlo dobro znaš, znam da znaš na šta mislim. I onda sam imao tu sreću da sam za vreme studija stvarno snimio desetine, ne znam, morao bih sad da nagađam, ali sigurno preko 20-ak, ako ne 30-ak kratkih filmova, to mi je mnogo značilo za sticanje iskustva, pre svega odnosa sa kamerom, onda odnosa sa uopšte samim svojim glumačkim bićem i mislim da je to zapravo neki praktični deo ispitivanja onoga što mi uslovno rečeno pokušavamo da napipamo na fakultetu, pa onda u tom nekom formatu. Zapravo nikada nemamo neki predmet koji glumamo pred kamerom. Nemamo, mislim, da. Mi smo imali neki koji teorijski, ali tako, nije pa to... Pa i mi smo imali sada da nešto, nekudim fakultet, ali sećam se, to je bila jedna kamera u prostoriji i ti sad nešto izađeš na scenu i mislim, prosto nije imalo nikakav konstruktivan pristup. Tako da u tom smislu kažem ti sad, tretman kratkog filma, mislim, on je neophodan. Ti dan danas imaš neke velike značajne reditelje koji između dva dugometražna filma snime kratki film. Jer mislim da je potpuno drugo uplivavanje i vrsta uživanja zapravo igrati na manjem terenu. Jer to zahteva i potpuno drugu vrstu dramaturgije. Znaš, uslovno rečeno sažetiju, a opet ti moraš da popuniš tu celinu na drugim sredstvima zapravo. Čak i poprilično sam, ja čvrsto verujem u to zapravo da na neki čudan način, to nije lako objasniti, da čak i glumačka izvedba i pristup karakteru koji tumačiš nije isti u kratkom i dugom filmu. Kao što nije isti na televiziji ili na filmu. Da, nekako i da... A da ne pričam sad o tim distinkcijama pozorište, to neću ni da kačem, to je nekako baš to transparentno. Ali da, ja mislim da su druga sredstva, druga trajanja, drugi izrazi potpuno. Sad negde se tu juri intuitivno, negde naravno racionalno, kao što je sam naš posao, samo to naše stvaralaštvo je negde koktel baš ta dva, konkretnog i abstraktnog. Još si mi pitao, ja mislim, za uloge koje su meni bile značajne. Pa da, uloga koja ti nekako vrlo bila značajna. Pa da, sad nisam siguran da umem da se u potpunosti osvrnem i da budem negde pošten u tome, ali čini mi se da ono prvo neko značajno iskustvo koje ja ovako kao racionalno pamtim je gde sam prvi put imao neki potpuno drugačiji pristup pripreme filma i filmske uloge su bio film Neposlušni Mine Đukić. I onda taj princip, mislim, ne taj, nego nešto slično, srodno tome se opet ponovilo kad sam radio Asimetriju sa Mašom Nešković. Između toga ja bih rekao i dosta dobru Lamperiju koja je bila na festivalu sa Raskom Petrovićem. Ali eto, to su sve neki različiti ljudi koji povezuju neke dodirne tačke koje su meni bile važne. To su stvaraoci bez kreativnih sueta, bez nečega što bi bilo merenja
merenje ega. To je nešto što ako hoćemo da se bavimo nekim tim taktilnim pitanjima, prosto je nemoguće da, mislim, mora da istisne kreativu ukoliko je to prisutno, a to ne želimo. Tako da, eto, to su sad neka ovako, ne da kažem na pamet, nego nešto prvo što mi pada na pamet. Pa to, da, to me je zanimalo čisto. Da, a opet s druge strane imao sam još saradnje koje su mi bile božanstvene, potpuno neka otkrivanja i novih ljudi, i novih principa stvaranja, i ljudi od kojih sam učio, i procesa koji su bili užasno lekoviti za mene, tako dalje. Super, ajde, reci mi sad nešto nekim ličnim kao nesigurnostima. Da li si imao taj neki moment na početku kad si krenuo da radiš da si vrlo nesiguran, da ti je potrebno neki ono, kao podrška sa strane, mislim, kao ja pričam iz svog iskustva, jer kao vrlo mi je značajno to neko poverenje koje ima reditelj u mene. I kao vrlo kao pokušavam da ostavim to poverenje i onda tek sam kao nekako slobodniji, kad znam da imam poverenje, ja sam siguran i kao dajem sve od sebe. Da li imaš te neke momente da osjetiš i dan danas kao neke vrste nesigurnosti? Imam ih konstantno dešavaju, mislim, čak te amplitude na nivou jednog procesa, evo, kad traju tako dugo. A i ne moraju nužno ovako trajati dugo da bi mi se to desilo. To na nivou može se desiti na nivou jednog snimajućeg dana, na nivou od scene do scene. Da, ne znam, da, užasno je... Si našao neke mehanizme kako da to... Pa da, da. Da, jesam i nisam. I kad mislim da jesam, ispostavi se da nisam. Ali da, definitivno što sam, kako da kažem, stariji, stabilni sam. Opet, ta stabilnost čini mi se da je rezultat rada na sebi. Kad kažem rada na sebi, to je negde široko polje. Mislim da je vrlo važno da stvari da je neophodno mentalno zdravlje kreativnog stvaraoca. Da, mi nekad, to možda nije loše da se otvori kao tema. Mislim da mladi autori, eto, pre svega mladi glumci, žive u zabludi, ja sam dugo, da kada ti je život ispunjen što šarenolikim sadržajem, da je to sve negde se pakuje u te neke glumačke fioke, što je onda negde alibi za raskalošno ponašanje, za divljanje, neko bezidejno, zato što je to sve pod jednim velikim argumentom i izgovorom da je to posle naš glumački arsenal. To možda do jedne tačke, verovatno, bi mogli da opravdamo, ali ti sve to što si radio, si se zadužio posle tako što će da biti okrenjeno tvoje mentalno zdravlje, psihofizičko. I onda na naplatnu rampu zapravo dolazi velika količina nesigurnosti, to jest sve izbjegavanja, suočavanja. Glumac mora bude odgovoran. Dok smo mi sazrevali uz propagandu potpuno druge ideje, ne, da glumac treba bude rasejan, autentičan. Bojem. Da. Što ne znači da ja sad nešto, kako da vam kažem, striktno hoću da stanem na jednu stranu. Ali mislim da zapravo tek sada polako pokušavam da osvestim da disciplina je idealna podloga zapravo za šire kreativno polje i da samim tim možeš da širiš dalje svoje glumačke aparate i samim tim, to je kao kada učiš strani jezik, što više sinonima znaš, ti širiš onda zapravo i mentalni i asocijativni sistem i onda ideš dalje, hoću kažem, tvoje ideje mogu da idu dalje, nešto što nije materijalno. E, tako i u ovom slučaju. I onda mislim da zapravo glumac mora da nađe neki uslovno rečeno svoj mir i tek onda kada je privatno stabilan, da onda može da po potrebi bude i maksimalno i nestabilan glumačkom zadatku. Da bi stvorio i pomerio sobstvene granice. Da. Kad pričaš o toj nekoj stabilnosti, mislim kao da pričamo sa kolegama, svi su uglavnom to da nema balansa u našem poslu, da ili kao puno radiš ili ne radiš. Da. Kako ti recimo sad te momente, šta radiš kad ne radiš zapravo? Kako, jel ti potreba neki period da shvatiš da nemaš obaveza? Kako prelaziš te periode? Šta radiš kad nemaš obaveza? Da, ja sam deseta godina, mislim, možda i treba ispričati tu anegdota, a možda i treba se držati za sebe, evo sad ne mogu da se odlučim. Pa, da, ispričat ću.
više od 10 godina, ne znam, eto, to može i da se proveri, kada je bila Izabel i Per na Kustendorfu. I ja sam sad tu nešto, ona je tu već bila par dana, svi smo naravno gledali kako se gleda jedna Izabel i Per kao godinu, sa puno poštovanja. I onda je bila neka duboka noć, svi smo već bili opijeni, strašno. I ja sam se nešto uhvatio njen pogled preko šanka, on ju je naravno čuvala obezbeđenje, ja sam ju valjda pogledom pitao da mogu da ju priđem. Dobio sam njen amin, čučno sam pored nje, imali smo jedan kratak razgovor i ja sam valjda u tom nekom magnovenju pijanom. Samo me interesuje, mene je tada već krenulo da muči to pitanje. Ja sam ju pitao samo jedno pitanje, šta radiš kad ne radiš, Izabel? I ona je tada meni rekla, nešto od prilike parafrazirat ću, meni đavo konstantno sedi na ramenu, samo što smo već dugo jako dobri ortaci. Tako da mislim da upravo to se naslanja na ovu teoriju koju sam malo pre pričao, koja nije nova, nisam izmislio to po vodu, ali sada je prvi put negde osjećam, nije mi strana, nisam kao da sam naučio na pamet neku lekciju iz biologije, nego sada prvi put je bliska negde mom shvatanju i mom biću, mom organizmu. To je da stvarno treba da nađemo, to ne mora nužno biti mir, spokoj, ali to je neki balans, nešto što nas, da budemo sa obe noge na zemlji, kakvi god da smo. Tako da u tom smislu šta radim kada ne radim, to jest kako je to u tom disbalansu zapravo, kad ima puno posla ili nema uopšte, jer uglavnom je stvarno retki od nas, svih imaju taj neki kontinuitet koji im dozvoljava da to neki ritam koji je, kako da kažem, prijatan. Ne znam, treba pre svega shvatiti da nam se neće ništa strašno desiti ako ne radimo ovo. Čini mi se. I onda samim tim nećemo ni goreti od želje, onda samim tim nas neće to uzbuđenje pojesti i kada dobijemo zadatak, samim tim ćemo hladnije, mirnije glave moći da budemo usmereniji, fokusiraniji, kreativniji, onda samim tim ćemo taj zadatak verovatno stabilnije uraditi, dublje zaći, i samim tim će rezultat biti takav da će onda posle biti, ne znam, možda. Jeste, da, ne, slažem se sve, ali samo je potrebno doći do tog momenta da sam sebi kažeš ono, sve je okej, nema da razmišljaš o tome. Pa nije kraj sveta, pa da. A da, ne, ali stvarno, vrlo i kad to imaš momente gde neke druge nesigurnosti i onda te povuče da razmišljaš. Pa da, ja sam posle kao nekih, da kažem, najvećih uspeha ili filmova koji su imali najveći uspeh, imao najduže pauze. Da. Čini mi se, tako, posle Reposlušnji su nam bili na Sundance-u, pa tu sledila ona solidna pauza, pa opet ne znam šta i tako dalje. Eto, ali to nema veze suštinski sa tim, nisu to neki značajni sinhroniciteti, koliko zapravo ja nisam to dobro sa sobom pakovao u dobre fioke. Verovatno sam pomislio da sam nešto značajan, pa sam samo dobio opomenu. Što je super. Da. To mi je puno pomoglo. Kad smo rekli pauza, BDP, trenutno na pauzi, letnju, je li tako, ili igrate? Jeste, ne. Nama je jul slobodan, mi imamo malo drugačiji raspored od drugih pozorišta, zato što imamo i letnju scenu. Tako da nama samo jul slobodan i ceo januar, koji nije u drugim pozorištima, nego samo prva polovina kad su praznici. Da, tako da trenutno jeste pauza, letnja tamo od skoro je počela, s obzirom, od zvanično od danas, u stvari, sad je danas prvi jul. Prvi jul, da. 50. fest, heroji, premijera. Kako je to prošlo, kako si ti zadovoljen time? Pa dobro, znaš šta, to je užasno mali film, skroman, on je tako i nastao i takav jeste njegov rezultat. Znam da je to trajalo, ono, postprodukcija. Pa da, četiri godine ili preko, ja ne znam, tri i po četiri godine, tako nešto. Ali opet, s druge strane, premijera mu je bila takva, vrlo jedna navijačka atmosfera, tu je bilo puno kolega, drugara, ljudi koji su manje više iz posla, i koji su bili informisani zapravo kako je uopšte dolazilo do tog filma. Cijel proces, da. Da, baš tako. Bili su upoznati sa manje više cijelim procesom i onda i takva je reakcija bila. I meni baš drago, zato što na kraju krajeva ne mora se tapšati ni rezultatu. Nekad se treba tapšati, nekad treba aplaudirati. Pa da, nekom kad je neko uspeo nešto. Da, neće hrabrosti da nešto proba. Mislim, svako ko je ikada se okupio da snimi bilo koji film,
zaslužuje naše poštovanje. Apsolutno. Mislim, ja kao ljudi koji nisu iz posla, pa kažu, baš je zvezda ovaj film, baš je sranje. Da, olako. Znaš to, da, nekako, neki ljudi kad si u tom poslu, samo shvatiš da nemaš prava da kažeš bilo kome, kao znaš da je neko potrošio gomileti ili vremena i živaca i novca na nešto. Tako je. Nije kao u redu. Ok, to je to. Plan, jer je počela druga sezona, mislim da je to tipa juče ili danas ili ne, sutra. Ne, sutra. Sutra, da, sutra je subota. Sutra je subota. Da, subota, 2. jul, jeste sutra, počinje... Zapravo na tvoj rođendan. Na moj rođendan, da. Počinje druga sezona Klana. Vikendom, Superstaru vikendom idu po 2 epizode. Eto, sad ja nisam siguran, ali vrlo moguće da će ići odmah povezano i 3. sezona zajedno sa... Aha, da biste snimili 2. Sa drugom, da. To nisam 100% siguran, ali mislim da će biti tako. To je to, gledat ćemo Klan, gledamo te u pozorištu. Hvala ti još jednom što si bio... Hvala tebi. Deo intervjua, deo Bašte, otvorio Bašte Fest, pa se družimo nekom drugom tebi. Naravno. Uživaj.